Udruženje Voja za životom je udruženje kojima se opština Velika Plana ponosi. Radovan i njegovi saradnici su više puta pokazali koliko veliko srce imaju, koliko su dobrih stvari uradili za sve naše građane, posebno za građane kojima je to neophodno. Pokazali su da u našem društvu nema različitosti i ovo je samo jedan primer dobre prakse koji će nadam se biti primenjeni u drugim krajevima i da oni koji u jednom trenutku ostanu bez onih koji su se brinuli o njima, da udruženja, opštine i država misli na njih i kroz ovakve projekte, kroz ovakav smeštaj, kroz mogućnost da i oni sami zarade, oni, reći će koleginica više o tome, njima to puno znači u životu i u njihovom razvoju i u svemu. Mislim, jedan danas onako više i emotivan trenutak za sve nas koji smo ovde bili i koji smo na neki način, nekim malim delom učestvovali u tome.